Zdravo svima! Punjene paprike sa krompirom, još jedna ideja za pripremu divnog ekonomičnog porodičnog ručka. Lako se priprema, a možete i dodati nešto po vašem ukusu, tako da će ručak uvek biti drugačiji. Ovde vam nisu potrebne mere, samo prilagodite namirnice prema broju osoba i nećete pogrešiti. Ovo su sastojci koji su nam potrebni. Za početak ću prvo iseckati šargarepu i krompir na kockice. Ja sam pripremala ručak za 6 osoba, tako da možda je malo veća količina, ali u zavisnosti od broja osoba, kao što sam napomenula, prilagodite namirnice, jer ovaj ručak nimalo nije zahtevan i ne iziskuje tačne i određene mere. Jednostavno, opušteno i slobodno radite. Evo, sada ću i krompir da iseckam. Ja sam ovaj krompir spremala bez mesa. Naravno, ako se vama dopada ili ako neko od vaših ukućana voli, vi malo obogatite ovo jelo, dodajte neko meso ili kobasice, šta god vi volite, ja nisam. Ovako mi se dopada, jer uglavnom dodam nešto od mesa uz ovo jelo. Sada sam ovde dodala pirinač, dodala sam vegetu, dodala sam seckani peršun, dodala sam malo slatke začinske paprike, malo bibera. Ovo su začini koje sve možete dodati po vašem ukusu. Ja sam spremala sa jednostavnim začinima, a vi možete i nešto drugo ako vam se dopada. Dodala sam malo i ulja. Ja ovde imam ove žute paprike iz zamrzivača, tako da ću puniti ove paprike. Malo sam krompira stavila u nauljenu tepsiju. Dok punim paprike, rerna mi se greje na 200 stepeni. Evo ovako, jednostavno ređam jednu do druge. Naravno, bit će i viška ovog krompira. Kada sve paprike budem napunila, ostali krompir ću rasporediti sve ovako između. Sve ću popuniti praznine. To mi se dopada kod ovog ručka, što ne treba nikakva preciznost. Vrlo sam malo dodala vode, možda 1 decilitar najviše. Ne treba preterivati sa vodom, da ne bi mnogo plivalo u vodi. Prelila sam sa jednom čašom neutralne pavlake za kuvanje. Spremno je za rernu. Ja sam ove paprike pekla malo jače od sat vremena, možda oko 70 minuta, vidite od rerne, ali dok ne porumeni ovako, jelo nije gotovo. Nadam se da će vam se ovaj predlog dopasti. Ja sam servirala uz rolovano meso. Fantastično je i ukusno. Preporučujem da probate. Ako vam se dopada, lajkujte, delite, pratite moj kanal. Pritisnite zvonce da biste dobili obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!